Pred nama je jedna testera za drvo. Poznate inače marke, ali lanac ne može da se našpanuje, pa ćemo da proverimo, da vidimo šta je u pitanju. Skinut ćemo ovaj zaštitnik. Znači, evo ga. Tako. Kada skinemo... Kada njega skinemo, vidimo šta ovde u stvari imamo. Imamo ovaj zubić koji drži i trebalo bi da gura ovaj naš mač napred i tako da zateže. Međutim, izgleda da on ne radi, tako da ćemo skinuti ovo i da bolje pogledamo. Evo ga ovde, ali je zaglavljen i proklizava. Zato ćemo ostaviti ovo. Sada ćemo ovo vratiti. Ono što možemo da vidimo ovde je kako ovo izgleda. Znači, unutra je ovaj naš zubić koji se pomera i španuje naš lanac. Međutim, verovatno je neki kvar. Sada ćemo vidjeti kad odvrnemo, kad skinemo, kako izgleda unutra. Za to će nam biti potreban jedan odvijač. Evo sada, ovo je, ja nemam drugi, ali pošto je neobičan ovaj šraf, moramo ovako sa ovim. Evo ga. Ovo što se održilo. Skinuli smo ovaj deo. Evo ga. I ono što možemo da vidimo, ovaj naš jezičak, kako sada to funkcioniše, da je ispravno, jel? Ono što odmah možemo videti ovde je ovaj deo koji je ispupčen, što znači da je oštećena vođica za ovaj zatezač, i zatezač kad dođe na ovaj deo ne može da prođe, jednostavno polomite i u ovom slučaju provrtite. Znači, moramo prvo izravnati ovde vođicu i kako bismo mogli da popravimo ovaj španer. Ukoliko ste pomislili da je ovaj deo lako naći, prevarili ste se, jer mi smo ga tražili i nismo ga našli, pošto je izbor slab za električne testere, pa smo našli ovakav jedan sličan deo koji je za motorne testere, malo je, vidite, grublji, jači, deblji, za 1 mm morat ćemo ovu rupu malo da proširimo, znači ne može da prođe, malo ćemo ne provrtimo, i morat ćemo ovde da proširimo rupu da bi ovaj mogao da klizi. Jer vidimo da je, znači, on je, evo ga kada ga postavimo, može ovde, ali ne može na ovom delu da klizi i sada jednostavno bi zapinjao. Tako da moramo da proširimo ovu i da je svakako moramo da izravnamo vođicu i ovde malo moramo ovu rupu da proširimo. Da bismo ovo izravnali, koristimo ovako jednu spravu, vrlo praktičnu, koja je, nam služi da možemo da radimo ove preciznije stvari. Evo, uključena je. Promenili smo nastavak na ovoj našoj spravici, čevnoj burgici, a ovde je ovaj brusilici, pardon, čevnoj brusilici, a ovde je ideja sledeća. Znači, vidite ovaj deo koji je ovde zasečen,
I ovaj šraf je malkice duži, znači ja bi da iskoristim to što je on duži od originala i da ovdje praktično usečem rupu, a da plastika ovdje zadržava da ovaj šraf ispadne i tako ćemo rešiti problem za kačinjenje šrafa, što bismo trebali rešiti u originalnoj varijanti ovim metalom, ali mi nemamo gdje da ga zabodemo. Zbog toga ćemo koristiti plastiku. Nadam se će to uspjeti, sad ćemo da vidimo. Evo vidimo, uspjeli smo ono što smo želili, ovdje smo zaglavili ovaj krivičak i naš šraf na ovu stranu ne može da izađe, a može da se vrti bez problema. Znači da smo to napravili kako smo želili. Sada nam ostaje još da ovu rupu provrtimo, ja ću iskoristiti za to ovo, a vi naravno možete i običnu burgiju ili nešto, ali meni je sad priručio ovo, pa ću ovo da iskoristim. Evo, upravo smo ubacili ovaj naš šraf, vidimo ovdje. Ono što treba da ubacimo u plastiku je ovaj deo. I to ćemo raditi pažljivo. Znači, ovako, i ovaj deo treba da uguramo. E, sada treba da pričvrstimo ovo šrafom. Tako. Ono što vidimo je ovaj naš, ali treba da ga isprobamo, da li se on kreće s problema do kraja, jer imamo onu plastiku koja nam je zasmetala, pa smo je strugali. Evo da, vidimo da on uglavnom ide bez problema, za sada. Evo tako, znači, nemamo nikakvih problema, ovaj naš se pomera špander, jedino što nam ostaje da proverimo da li je mnogo iznad, jeste, morat ćemo malo da ga ostružemo, zato što nije predviđen za ovu testeru, ali kada ga malo ostružemo, bit će u ravni sa mačem i to će biti sasvim dovoljno, moći ćemo da španujemo ovaj lanac. I ovo će testera raditi besprekorno. Evo ja ponovo koristim ovu spravu, baš sam dosadan s njom, ali najlakše nekako. Evo, izravnali smo ovaj, istrugali smo ga. Znači, kada se zaglavi, on je sad u ravnini, ne smeta ništa. Znači, može da se dobro zategne i da se našpanuje ovaj naš lanac. Šta nam je ostalo? Ostalo nam je samo da stavimo lanac i da probamo da ga našpanujemo. Спасибо.
stavimo redom vođice. Da, tako. Zakačimo ga za zupčanik. Stavimo ga ovdje. Evo vidimo da naš panel sad radi, da je ovo zategnuto. Znači, možemo još malo. Evo ga. Znači, lanac je zategnut i ovaj naš panel drži. Naravno, kad budete španovali, nećete raditi ovako. Ovo je samo zato da vam pokažem kako izgleda, ali vi ćete ovdje samo staviti poklopac, malo odvrnuti, popustiti ovu maticu i onda raditi ovo. Kada budemo želili da, evo ovo je naš panovano, vidimo i sami, nije se znači raskvarilo, ali kad budemo želili da španujemo mi sami, znači da dotegnemo lanac, prvo ćemo malo otpustiti ovo i zatim se ovim našim šrafom malo dotegnuti i evo ga, našpanovali smo. Kad to uradimo, opet zategnemo. Dobro, zategnemo. Što je najvažnije. I dobijemo testeru koja bi trebalo da radi. Probat ćemo je. Ako bi mogao. Imamo ovdje neki. Ali, to ćemo da vidimo. Da li mogu da je uključim negdje ovdje. Aha, pažljivo. Vidimo da radi. Još ćemo da isprobamo kako seče. Sad ćemo da isprobamo ovu našu testeru. O, lanac sam okrenuo, bio sam pogrešio prošli put. Na pačke sam krenuo lanac, vi ćete to obratiti pažnju i sada ćemo da isprobamo.